Da kažemo, ovih dana Darko Matejić putuje na Island 4000 km u nekim hladnijim vremenima i mestu nego što je ovde. Ponovo dogovor sa istom ekipom od pre dve godine, Aegir je u pitanju. Ne cvetuje baš ruža negde, sredina tabela, donji deo, verovatno će od 15. jula krenuti pobede. Pa jeste, dogovor je već postignut, to je ono što je najbitnije. Situacija je takva kakva je, zato su tu, da kažem, ja doveden, već igrač koji je već bio već dve godine u tom klubu. Spominje se još i neki stanac, tako da ova godina pretpostavljam da je neki cilj da bude ta sredina tabele, da ne kažem da se ostane u ligi, a da sledeće godine napravimo neku novu priču i da se napadne liga. Da kažemo da ste u prvoj godini na Islandu bili najbolji igrač lige, drugi strelac, u drugoj to je nešto bilo slabije, u trećoj niste ni bili, evo sada poziv gospodina Osija, predsjednika kluba, u svakom slučaju, tamo igra i naš Mladenovčanin Aca Pandurović, bili ste s njima, znači već poznajete dobar deo ekipe. Pa ono što najbitnije, poznajem ligu, poznajem sistem, poznajem državu. Imam tu privilegiju da budem s našim igračom, što je jako bitno kad odete preko. Neka olakšavajuća možda okolnost je to što sad je jedan stepen niže. E sad, ono što pomenem malo pre, tačno je, prve godine sam bio drugi strelac lige. Šta mogu da kažem? Sve najbolje mogu da kažem u vezi sa Islandom. Drago mi je što se ponovo vraćam i što sam ponovo stupio u kontakt sa predsjednikom. Evo da kažem, u ovom prvenstvu Matejić je bio možda i najbolji igrač lige, Srpske lige, Grupa Beograd, 14 golova i 8 asistencija, nastupajući za Sopot. Da nije bilo tako, pitanje je da li bi Sopot pre kraja prvenstva obezbedio opstanak? Pa u Sopotu slična situacija kao što pričamo za Island, stara, odnosno nova ekipa. Ja sam već tamo proveo neke godine i to je onako, osjećam se kao kod kuće. Statistika u mojoj što se tiče golova je ono fenomenalna, preko 50%, to je jako bitno za špica. Prošlo je to, ja mogu da samo kažem da taj dogovor što smo postavili na Islandu, možda gledalci ne znaju, tamo je sezon, već polusezono, da tako kažem, futbalski da se izrazim, završava se 1. oktobra, ja se vraćam ponovo u Srbiju, tako da nastavljam ovde, neću otkrivati klub o kome se radi, ali čuće se. Evo da kažemo da ste u ovom prvenstvu, znači, igrali sjajno. Ono što mene zanima, već ste bili na Islandu, koliko sam upoznat, da se igra dosta oštrije i ti prekršaji u vazdušnim duelima, to se retko svira, a s obzirom da imate sjajan odraz i u Srpskoj ligi Grupe Beograda jedan od najboljih skakača, verovatno će to biti prednost na Islandu. Pa svakako meni skok igra odgovara. Možemo da pratimo ovu premier ligu, oni taj sistem koriste, engleski fudbal je, da kažem, popularan kod njih i oni... To je osnovna liga njihova, faktički oni prvo prate englesku ligu pa svoju. Tako je i dosta meštana, da kažem, i navija za te engleske klubove, pa onda za svoje. Odgovara mi ta vazdušna igra, nema mnogo prekida, igra se dosta oštrije nego kod nas. A da kažem, ta liga, ta druga divizija je slična našoj, ali se jednostavno igra, da kažem, agresivnije i oštrije. Evo da kažemo, vi ćete tamo igrati fudbal, a lovljenje ribe, verovatno za druge bolje. Pa to ćemo da ostavimo meštanima da rade, mada je to, da kažem, neki prva njihova bavljanje tom tenibolovstvom, od toga država i živi. Predsjednik kluba je vlasnik firme koja se bavi ribolovstvom. Jeste, jedan od fabrika koje on drži je upravo tako. To je gradić Porlašhofen koji ima možda nekoliko hiljada, 2-3 hiljade stanovnika tu blizu Reykjavika, za razliku od drugih klubova koji su gore na krajnjem severu. Reykjavik je na jugu Islanda i možda to prednost što je vrlo blizu glavnog grada Islanda. Pa svakako da jeste. Tačnije nekih 40 km je glavni grad udaljen i to što sam malo pomenuli, oko 2000 stanovnika, ima malo mesto, ali moram da pomenem da... Dobar stadion. Tako je. Kod njih je to, da kažem, sve uređeno. Svaki klub ima semafor, stolice, korektne pristojne slačionice, to je kod njih sasvim normalno. Hteo sam da kažem samo u vezi u vezi te infrastrukture njihove, da jednostavno to je sve
da kažem, profesionalno, a kod nas to nije slučaj. Evo, da vam poželimo srećan put za par dana, put Islanda 15. juli, prva utakmica. Pa jeste, ja bi trebao da dođem za nekih nedelju dana, prepostavljam da posljednje kolo u prvom delu nemam pravo da idem pod papirologije, prelazni rok počinje upravo 14. ponoć, to je 15. i tog dana igramo prvu prvenstvenu utakmicu, tako da imam pravo i stičem.